U 20 časova, kao i svaki ponedeljak, Skyway webinar. Družit ćemo se možda nekih satićak vremena. Za sve one koji me ne znaju, ja sam Atila Berta iz Subotice. Večeras ću podeliti nekoliko informacija kako za stare, tako i za nove investitore ili samo za potencijalne investitore. Ako pratite našu Facebook stranicu i novosti na vašem web ofisu, videli ste da su dešavanja od prošle nedelje vezana za Ujedinjene Arapske Emirate i da od svih pravaca pregovora koji se dešavaju, Ujedinjeni Arapski Emirati su bili prvi koji su napravili korak u propagiranju i implementaciji Skyway tehnologije. Ali pre nego što krenemo sa informacijama i dešavanjima u vezi Ujedinjenih Arapskih Emirata, za one koji su prvi put tu i još razmatraju da li ova mogućnost za njih u nekoliko rečenica u Skyway tehnologiji, da im približimo malo tehnologiju, zaintrigiramo ih da ostanu ovde sa nama i podrže projekat kao i mi, prvenstveno zbog sebe. Većina nas projekat Skyway podržava već neko dve godine, neko tri, neko godinu i po dana, neko samo par meseci, neko samo par nedelja. Ali sad već vidimo da se projekat razvija velikom dinamikom. Svakim danom ima sve više i više informacija, pogotovo od kad su prošli praznici. Ali kao i svaki novi projekat, sve što počnemo da radimo ne može sve da ide glatko, tako ni ovaj projekat, kao ni ništa u životu ne ide skroz glatko, što je sasvim ok. Tako nije išlo ni pre 40 godina kada se ova ideja tako reći rodila. Ideja o transportu na drugom nivou iz razloga što sam svet, pravac celog sveta bio okrenut ka nekim naftnim derivatima i sasvim drugim mogućnostima i svest ljudi nije bila otvorena za ovakve ideje i ovako drastične promene, pogotovo ne u saobraćaju. Kao što znamo, saobraćaj na industriji je dosta velika i jako teško dolazi do bilo kakvih promena, znači troma je, hoću da kažem. Međutim, istrajnost glavnog konstruktora inženjera Anatolija Eduardovića Junickog u ostvarenju svoje ideje korak po korak dovelo je ovaj projekat od ideje do sada već možemo reći i do ostvarenja. Tako od prvih prikaza 1975. godine pa do sada, to jest preko 2001. do 2009. koje su bile prelomne tada u tim periodima. Dolazimo do ove godine od 2014. koja je tako reći za kompletan ovaj našu investiciju preloman. Govornik nije profesionalac, tako da izvinit ćete na nekim greškama možda. A moguće da se dešavaju negde male greške u tehnici. Znači, 2014. godine je dobijeno 35 hektara za izgradnju ekoteknoparka, koji je napravljen radi testiranja i pravi se i dan danas, znači širi se, radi novog transportnog sistema. I kao prikazni park za delegacije koji dolaze, koji su zainteresovani za ovakve projekte. Do prvog prikazivanja 2016. godine, kada je se Skyway pokazao prvi put u svetu, u javnosti, do danas Skyway kompanija ima više od pet različitih testnih staza u ekoparku i sada već desetak različitih modela testiranih, sertifikovanih gradskih, međugradskih, teretnih vozila. Onda nismo spomenuli dodatke kao što su električni automobil, dron za prevoz tereta do tone i po. Od 2016. godine do danas kompanija Skyway Group izrasla je kompaniju sa podružnicama u raznim zemljama. Mimo toga,
od 2016. do danas pojavila se na 15 velikih sajmova, od koje možda da spomenemo samo neke bitnije, kao što su Inotrans željeznički sajam u Berlinu 2016. i 2018. Sajam u Moskvi, Indiji, Indoneziji i Dubaju, kao što znamo, Ujedinjene Arapske Emirate grade sve što niko u svetu ne želi da gradi, sve što je inovativno, uvek žele da budu prvi u nečemu što je dobro, što je interesantno. Inovacije koje su ranije predstavljane u Americi sada lagano prelaze u Ujedinjene Arapske Emirate. Dubai pozdravlja Skyway Pods. Iz prostog razloga što je jedna inovativni način saobraćaja. Skyway Pods dizajnirani su u obliku da dizajnirani su da oblikuju transportnu mrežu za visoke zgrade, što je za njih vrlo interesantno. Oni zauzimaju minimalni prostor, područje, znači samo zemljište, imaju visoku energetsku učinkovitost pri korišćenju inovativnih tračnica i rade automatiziranom sistemom kontrole, rade nešto što, tako reći, niko danas u svetu ne radi. Tokom svetskog vladinog samita, dužnici Ujedinjenih Arapskih Emirata formulisali su principe za budući razvoj svoje zemlje, to je izgradnja pametnih gradova, očuvanje okoliša i razvoj obnovljivih izvora energije. Znači, u svim ovim segmentima Skyway prednjači i može da ponudi sve ove segmente. Također, u Ujedinjenim Arapskim Emiratima planiraju ojačati podršku lokalnih talenata u IT sferi, iznimno i u tehničkom obrazovanju. Sudionici plenarne sednice posvećene razvoju pametnih gradova u Ujedinjenim Arapskim Emiratima naglasili su važnost infrastrukturalnih projekata. Tradicionalno u Ujedinjenim Arapskim Emiratima podržavaju razvoj inovativnih transportnih modela koji mogu pružiti njihovoj zemlji infrastrukturu svetske klase, što je njima vrlo bitno. Podsjetimo da će ove godine Ministarstvo prometa Dubaja, koje je podržalo Skyway, imati na raspolaganju 19% gradskog budžeta za razvoj žičanog transporta i uopšteno transporta. Žičani transport je, tako reći, protutnjao na svetskom samitu vlada Ujedinjenih Arapskih Emirata kako bi ocenio Unicar i Unibike. Došao je čak i emir iz Dubaja, premijer i potpredsjednik Ujedinjenih Arapskih Emirata, Šejk Mohamed ibn Rashid Al Maktoum, sa svojim sinom. Neobični transport privukao je i pažnju medija, naravno. Ne iznenađuje činjenica da je Skyway tehnologija i Skyway Company predstavio Skyway Pods Dubaji pod pokroviteljstvom Ministarstva prometa u Dubaju, skraćenica RTA, koja se vidi skoro na svim vozilima, brendiranim vozilima Skywaya. Vrlo interesantno da su to već preuzeli na sebe i da sami reklamiraju na svojim Twitter stranicama, što je jako dobro da ne reklamira samo Skyway svoje korake, nego i sami veliki investitori, oni koji žele da implementiraju ovaj saobraćaj. POTS je deo napora RTA i dovede autonomni prevoz, je jedan od ključnih ciljeva autonomne transportne strategije u Dubaju, da prenos 25% od ukupnog broja putovanja sa različitih transportnim sredstvima bude autonomna do 2030. Također napor RTA da probudi integraciju javnog transporta i razviju rešenja za prevoz na kratke udaljenosti, prva i zadnja milja kao što oni to definišu, omogućujući korisnicima javnog transporta da dosegnu svoje konačne destinacije. 10. do 12. 2. 2019. grad Dubaji, Ujedinjeni Arapski Emirati, je bio domaćin svetskog vladinog samita, na kojem su uz podršku Ministarstva prometa u Dubaju predstavljen Skyway žičani transport. Mnogi uticajni gosti prisustvovali su
događaju, među njima tajnik UNA, direktorica MMF-a, glavni tajnik Međunarodne organizacije rada Guy Ryder, pakistanski premijer, čak i glumac Harrison Ford, više od 4000 moćnih ljudi iz celog sveta su bili prisutni, tako da je jako puno ljudi videlo i sam transport Skyway-a. Tehnologija je bila uobičajena tema rasprave tokom samita. Naravno, o komponenti pametnog grada do uticaja umetne inteligencije na položaj žena u društvu su bile neke dodatne teme koje su razmatrane. Pametni gradovi, to znamo da i sam Skyway gradi pametne gradove mimo samih saobraćajnih sistema. Tako da je jedina kompanija koja povezuje pametne gradove sa saobraćajem. Razvojni smer Ujedinjenih Arapskih Emirata za naredne godine izrazio je prestolonaslednik Dubaja Šejk Hamad bin Mohamed, koji za svoj govor odabrao impresivan tehnološki napredak, a to je bio njegov hologram. U svom govoru princ je govorio o važnosti razvoja informacionih tehnologija za formiranje gradova budućnosti. Istakao je da će u budućnosti svaki stanovnik stvarati i konzumirati, tako reći, energiju iz obnovljivih izvora, kao što su solarni paneli. Naglasio je da će u nadolazećim godinama Dubaje planirati automatizaciju transportnog sektora. Možemo da zamislimo, kada već sada ima fantastičan transportni sistem, šta će biti za desetak godina. Gradska uprava planira smanjiti promet za 40%, znači klasičan gradski promet, i osigurati da se 80% stanovništva vrati sa posla za manje od 20 minuta, što je fantastična vest za njihove radnike. Ne znamo kada će to dopreti do nas. Projekat žičanog transporta prešao je dug i težak put kako bi dostigao jedan od službenih infrastrukturalnih projekata u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Pričamo o glavnim događajima koji su doveli projekat do ovde. Autor projekta Skyway, Anatolij Junicki, dugo je promatrao Ujedinjene Arapske Emirate kao obećavajuću destinaciju još za vreme izrade poligona na teritoriji Ozdjorah jezera u 2000. godini. Već tada su neki prvi projekti za ovu regiju pravljeni, međutim, među njima je i varijanta bila Abu Dhabi, Dubai, Šarjah. U isto vreme održava se i poslovni put Dubai i Abu Dhabi. Ujedinjeni Arapski Emirati postali su platforma za pregovore sa okolnim vlastima i predstavnicima međunarodnih poslovanja. Oni hoće kompletan Skyway da prošire i na okolne zemlje. Arapski smer je bio važan, ali ne i jedini. Paralelno je sprovođen posao u Indiji, Indoneziji, Australiji, Saudijskoj Arabiji, Rusiji i u drugim zemljama. Promocija projekta u poslovnom okruženju u vladinim krugovima dala je projektu Skyway potrebno razumevanje tržišta i omogućilo da se stvore sistemi žičanog transporta koje danas vidimo. 2018. u 7. mesecu na Ekofestu Anatolij Junicki tokom govora je najavio planove projekte u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. On je tada rekao da već 6 meseci je počeo da traži priliku od izgradnju tekstnog kompleksa za velike brzine u drugoj zemlji i da već tada može imenovati da su to Ujedinjeni Arapski Emirati. Već tada su dobili podršku vlade ove zemlje, što je vrlo bitno. Oni su već pokazali koliko su im potrebne žičane trase. Tada je već dodeljeno zemljište od 50 hektara. Pod dve tehnološke platforme Skyway
jedna dužina od 2,5 km za gradske i teretne komplekse, uključujući za prevoz morskih kontejnera do 35 tona, gde planira postići brzinu do 150 km na sat. Drugi deo projekta, dugačak 25 km, gde se planira postići brzina do 600 km na sat, uz povećanje dužina deonica na 60 km, gde će se u budućnosti graditi Hyper-U, koji treba da dostigne brzinu od 1250 km na sat. Pripremni radovi su već tada krenuli, i to nije bio samo marketing i poslovna diplomatija. Za Bliski istok se pripremaju i novi modeli transporta, kao što ste u nekim videima već i videli. Naravno, Bliski istok je sasvim drugačiji nego gradnja u Belorusiji. Sasvim su drugačiji zakoni, sasvim su drugačiji ljudi i drugačiji je način pregovora sa ljudima. Već, znači, mimo ovih transportnih modula koje sam već spomenuo, spremaju se novi modeli koji se implementiraju na osnov ovih i sprema se 10 novih modela koje još mi nismo videli. Jedan deo težeg dela posla je obavljen. Nakon toga su se mogli objaviti rezultati da je gradnja krenula. Međutim, kao što ste primetili, uvek ima nekog štucanja u svakoj nekoj gradnji. Treba da znate da sam Skyway je samo konsultant na Bliskom istoku. Nema pravo gradnje, oni grade njihove kompanije. I nadamo se da će sve ispoštovati, kao što je Skyway ispoštovao prema njima, da se u četvrtom mesecu ove godine preda prva trasa. Izgradnja u Šarjahu, inovacijni centar Skyway, trebao bi da bude deo velikog centra za istraživanje i razvoj koji se nalazi na univerzitetskom centru Šarjaha. To će biti izložbeni prostor za područje Bliskog istoka i funkcionalna transportna lokalna linija. Pripreme za izgradnju započele su u proleće 2018. Stručnjaci za žičane tehnologije osmislili su i koordinirali su sa arapskom stranom sve nijanse budućeg inovacijenog centra, kao što ste na nekim slikama već mogli da vidite, a na nekim videomaterijalima ste mogli da vidite da se već tamo nešto i realno gradi sa malim zakašnjenjem, iz razloga što pesak koji je u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, na gornjoj površini se ne može graditi, nego se mora doći do jednog drugog sloja koji je mnogo čvršći i da bi se ispoštovali svi zakoni Ujedinjenih Arapskih Emirata. Jer ako se napravi neka zaškoljica što se tiče preskakanja zakona, vrlo lako projekat može da propadne ili da neko odustane od projekta. Tako da Skyway se trudi da ispoštuje sve zakonske regulative Ujedinjenih Arapskih Emirata. Dok se Skyway centar za inovacije gradi u Šarjahu, projekat se najavio na višoj razini u drugom emiratu, u Dubaji. Tamo uz potporu lokalnog ministra prometa, ministarstva prometa, RTA, Skyway i vozni park, su prikazali sinu emira Dubaja, prestolonasledniku šejku Hamdad i Muhamedu. Mladi princ predstavlja hedge fondove i novo sveučilište nazvano po njemu. Zahvaljujući njegovom zastupanju u Ujedinjeni Arapski Emirati, dobili su pravo biti domaćin svetskog sajma Expo 2020. Potom, promicanje Skywaya preuzeo je voditelj RTA. Publikaciju u portal na Arabian Businessu je pričao o prednostima novog transportnog sistema. Skyway će koristiti 10 puta manje prostora u odnosu na uobičajena transportna sredstva sa sličnom propusnom moći. Istovremeno, Skyway transportni moduli su 5 puta učinkovitiji od električnih automobila i zahtevaju 10 puta manje infrastrukture od tradicionalnih sistema javnog prevoza.
To su sve neki detalji koji idu u korist nama kao investitorima i našem projektu što Skyway konstantno propagira. I sve ovo što se do sada govorilo, koliko je Skyway isplativ, lagano se to dokazuje i ne samo u teoriji, nego i u praksi. U okviru izložbe je ponovno rukovoditelj RTA Matar još jednom put izrazio potporu za projekat i tačno rekao kako Skyway treba da pomogne Dubaju. Inicijativa Skyway POTS je deo napora RTA da uvede autonomni transport, jedan od ključnih ciljeva autonomne prometne strategije Dubaja s ciljem pretvaranja 25% ukupnog broja putovanja na različitim transportnim sredstvima do 2030. Takođe je deo napora RTA da se probudi integracija javnog prevoza i razviju rešenja za prevoz na kratke relacije. Čime bi se korisnicima javnog transporta omogućilo da dođu što brže do svojih krajnjih odredišta. Poslednjeg dana održavanja samita između RTA i arapskog ogranka Skyway tvrtke, Skyway Greentech, potpisan je memorandum o razumevanju, kako to oni kažu. U njoj je RTA još jednom pojačala svoju nameru da stvori mrežu žičanih trasa u Dubaju. To znači da se investicija u Dubaju samo širi i u suštini produbljuje. Istorija Skyway u Ujedinjenim Arapskim Emiratima se nastavlja. O mnogim stvarima još uvek se ne može govoriti. Sve su to partnerski sporazumi. Mnogo pitanja se treba rešiti, jer bez obzira na veliku podršku vlade i šeika, ima poteškoća i bit će ih. Sve se to rešava u hodu, kao i dobijanje dozvola za gradnju drvene kuće, koja treba da bude predstavljena kao kuća za konferencije i goste, delegacije koje će posetiti park u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Kao što vidimo, dinamika gradnje i razvoj projekta je velika i radi se na više frontova. Bez obzira na poteškoće, lagano se otvaraju kapije pred Skyway tehnologijom i projektima. Od 2014. kada je Skyway u ovom obliku krenuo da se razvija, finansiranje projekta je tada krenulo u 15 razvojnih faza kroz crowdfunding. Crowdfunding je jedno grupno finansiranje gde svi mali ljudi mogu da investiraju u jedan veliki globalni projekat. Za neke nepoznata finansijska alatka crowdfunding dolazi lagano i na teritoriju naših zemalja, znači što se tiče Balkana, i već se propagiraju razne mogućnosti, tako da se ljudi sve više i više upoznaju sa crowdfundingom. Kao što sam rekao, projekat od 2014. kada je Skyway u ovom obliku krenuo da se razvija, finansiranje projekta je krenulo kroz crowdfunding i podeljeno je u 15 razvojnih faza. Naravno, prva je najrizičnija, davala je ogroman broj budućih deonica osobama koje su tada podržale projekat. Danas, kada se projekat nalazi u tako reći, velikoj dinamici razvoja, i već u drugom delu 13. faze, to znači da smo debelo prešli pola i nema više, tako reći, pitanja da li će projekat uspeti ili neće, nego kada će vremenski dostići taj razvoj da lagano ljudi počinju da implementiraju Skyway tehnologije u svojim zemljama. Količina budućih deonica je trenutno mnogo manja, ali je projekat mnogo sigurniji i naravno još uvek imamo fantastične mogućnosti da kroz kupovinu udela obezbedimo sebi sasvim dobru količinu udela sa mnogo manje rizika i da mnogo manje čekamo naspram onih ljudi koji su ulagali 2014. Mimo toga, od 2014. do danas sam Skyway ima nekoliko pogona, jedan se gradi u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, a jedan, kao što znate, se gradi u Belorusiji, sada već za serijsku proizvodnju. Znači, sam Skyway se konstantno širi, bez obzira što smo mi nestrpljivi i nikako da dođemo do berze ili tako nekih
velikih koraka, ali Skyway napreduje sitnim i sigurnim koracima. 2017. godina im je prošla u dobijenju raznih sertifikata da bi se zaštitili od konkurencije koja se lagano pojavljuje i svih ljudi, svih kompanija koje vole da kopiraju nove stvari. Mimo toga, naravno, sam šinski deo je sasvim drugačiji nego što su današnje šine koje su implementirane u gradskom saobraćaju, a druga stvar, znači, gradi se na 100 godina, to znači da 50 godina se daje garancija na sam šinski deo, a 100 godina bi trebalo da izdrže. Takve garancije ne daje do sada ni jedna kompanija. Mimo toga, od 2014. do sada dosta kompanija se zainteresiralo za suradnju, a mimo toga dovoljno država se je sam Skyway pojavom na velikim sajmovima zaintrigirao da implementiraju sam Skyway u svojim zemljama, a to su Brazil, Urugvaj, Filipini, Slovačka, Mađarska, Poljska, Estonija, Kazahstan, Italija sad pregovara za više, skoro 30 projekata, Nemačka, Švicarska već isplatila svoj projekat, tehnički se dorađuje, San Marino, Turska, Argentina, Rusija naravno, sad već prednjači za neke veće projekte, Australija se opet razbudila rešavajući svoj papirološki deo. Naravno, tu je i Evropska unija koja lagano, ali sigurno se budi, Vijetnam koji želi da implementira dve, tri trase već kod sebe. Naravno, Ujedinjeni Arapski Emirati su bili prvi koji su napravili korak i krenuli u implementaciju same Skyway tehnologije. Trenutno kompanija ima stabilne pravce, šta više prve gradnje su u toku, naspram toga svi mi još uvijek možemo da razmišljamo o nekoj kupovini nekih deonica. Znamo da je dinamike prodaje dosta velike, dosta brza, jer nakon 45 dana smo prešli unutar 13. faze već u drugi deo. Još uvijek za relativno malo novaca možemo sebi obezbediti lep udeo u jednom globalnom projektu koji ne nastaje svaki dan. Možemo da iskoristimo takve šanse koje su nam se pružile jer smo na vreme došli do nekih informacija. Naravno, možemo da uporedimo neke pakete, samo čisto da ih pretrčimo malo. I dalje Inotrans paket stoji, ali sada već, znači za prvu uplatu dobijete samo 37.000 deonica, za drugu 48 i za treću 55. Lagano se smanjuje broj, ovdje možete da vidite upoređivanje, brzi start paket umjesto 22 je 21.000. Tu su znači veliki paketi od 25, 50, 100.000 i 150.000 dolara. Naravno, kao što ste primetili, paketi se negde uvećavaju iz prostog razloga što je projekat opipljiviji, to dolaze lagano veći i veći investitori. Naravno, kompanija i dalje obezbeđuje mogućnost malim investitorima. Tu su naravno i paketi za decu od 585 dolara i 1350 dolara. Lagano se i tu smanjuje, međutim i dalje je količina deonica jako lepa koja se može kupiti. Paketi od 5, 10, 25 i 50 hiljada su isto tako u opticaju. Također možete kupiti na rate, što je vrlo interesantno, pogotovo za nas. I naravno tu su paketi od 250, 500, 1000 i 2000 dolara i bonusni paketi koji se mogu kupiti od zarađenog novca. Ako već aktivno radite neke preporuke, znači imate mogućnost da zaradite nešto za otplatu paketa. Ako ste aktivni, možete da zaradite jako puno. Ako želite da gradite karijeru, isto tako možete da radite, bez obzira što ste možda tek sada krenuli, u narednih 10 godina imat ćete mogućnost raditi i graditi i mrežu. Preporučujem da još jednom pregledate svoje telefone i obiđete svoje prijatelje da im date informaciju. Ako im još niste dali iz prostog razloga da ne mogu potrljati pod nos, da ih niste obavestili
a vi ste investirali. Naravno, da biste se registrovali, trebate da dobijete link od prijatelja, poznanika. Nakon registracije treba se verifikujete. Za sve detalje imate mogućnost da u Skyway grupi nađete pod dokumentima sve detalje na koji način to možete da odradite. Možete da kupite paket u celo ili da ga otplaćujete u ratama. Kada ga otplatite imate mogućnost, ako želite da to tražite, da vam se dostavi na kućnu adresu. Jedna od vrlo interesantnih stvari ako želite baš papirološki da imate u rukama. Sljedeći naravno neki korak jeste kada se 14-15 projekata implementira najavljena isplata prve dividende, znači 2020. Nakon toga se može očekivati izlazak na berzu. Tokijska i Londonska berza su u opticaju. Skyway Capital će dati kompletnu podršku za prodaju deonica ko tada bude želeo, ali mislim da ipak još uvijek možemo da razmišljamo o samoj kupovini deonica, sad još dok ima osnivačkih deonica. Treba da znate razliku, znači osnivačkih, one koji kupe osnivačke deonice dobijat će profit iz svih projekata koje se budu implementirali, dok kada se kupuju ciljane deonice, znači dobijat će se profit samo iz tog projekta koje ste kupili. To je velika razlika i mislim da jako mali broj ljudi još uvijek zna za Skyway projekat. Žalit će ljudi da nisu kupili dovoljno akcija ili da ih nisu kupili, da nisu imali informaciju da kupe kad se ovaj projekat za 2, 3, 4 godine implementira u više država. Mislim da sam vam u globalu dao neke smernice što se tiče samog, gde se kompanija nalazi trenutno u prodaji deonica. Nije bilo nešto preterano novih informacija, sve se vrtelo u vezi Ujedinjenih Arapskih Emirata, još se uvek vrti oko njih. Što je jako dobro, jer sami Emirati, Emiraćani reklamiraju ovaj veliki projekat, šta više već se može naći i na internetu, da ako imate, ako razmišljate da putujete u Dubaj, da ne izostavite uskoro mogućnost da se provozate Skyway podom, znači novim transportnim sistemima. I to su neki veliki koraci sada za Skyway. U globalu, što se mene tiče, ja bih vam pustio jedan video iz 13. faze za kraj. Ako imate u međuvremenu neko dodatno pitanje na koje vam mogu odgovoriti, rado ću vam to uraditi. Mislim da sam vam dao dosta informacija što se tiče samog razvoja u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. A što se tiče diskonta, naravno može se očekivati svakih 45 dana da dođe do promjene, a to znači da će se uskoro završiti prodaja osnivačkih deonica. Da li će biti 14. i 15. faza, to ćemo tek da vidimo. Iz prostog razloga što, naravno, unapred nemamo tu informaciju da li će se prodati uopšte, da li će se prodati u Ujedinjenim Arapskim Emiratima ili ćemo mi prodavati. Ili da li će biti uopšte potrebe da se proda ako krenu gradnje i ako sama kompanija stane na svoje noge. Ako nema nekih dodatnih pitanja, pustit ću vam jedan kratak video šta se napravilo do 13. faze. I poželeo bi vam, zahvalio bi vam se na prisustvu i poželeo vam laku noć. Группа компаний Skyway объявляет об успешном завершении 12-го этапа развития и переходе на 13-й этап. Переход на новый этап развития состоится 12 декабря 2018 года в 23 часа 59 минут по московскому времени и будет сопровождаться снижением текущего дисконта. Согласно этапам развития группы компаний Skyway на 12-й этап было запланировано выполнение следующих работ. Первый.
завершение строительства, испытаний и сертификации тестового комплекса грузовой СВ-системы, создание салона продаж грузовой СВ-технологии для перевозки промышленных сыпучих грузов. Второй. Демонстрация действующего грузового комплекса нового поколения потенциальным заказчикам, заключение контрактов на адресные проекты грузовых трасс. Третий. Продолжение работ по созданию опытно-промышленной и производственной базы холдинга не только в Республике Беларусь, но и в других странах и выполнение строительно-монтажных работ. Продолжение строительно-монтажных работ в экотехнопарке по созданию тестового комплекса высокоскоростной СВ-системы. Четвертый. Продолжение работ по созданию научного, испытательного, технологического и эксплуатационного оборудования, необходимого для опытно-промышленной обработки, сертификации, строительства и эксплуатации грузовой, городской и высокоскоростной СВ-систем, включая рельсо-струнные эстакады, подвижной состав и инфраструктуру второго уровня. Действительно, все запланированное на 12-й этап было выполнено. Выпущен и успешно протестирован новый образец подвижного состава «Юникар». Транспортный комплекс «Юнитранс» демонстрируется в работе в экотехнопарке. Увидел свет целый ряд инновационных разработок в области систем безопасности, энергосбережения, автоматических систем управления, оснастки и строительного оборудования. На новый уровень вышло сотрудничество с представителями бизнес-сообщества и властей ОАЭ, ставших сегодня ключевым направлением сотрудничества группы компаний. Установлены партнерские отношения с новыми странами и регионами. Очень много было сделано из того, что вовсе и не было запланировано. Например, в рамках специализированной выставки «Инва-Экспо. Общество для всех», которая проходила с 12 по 14 сентября 2018 года в Москве, компания-разработчик технологии Skyway ЗАО «Струнные технологии» представила не имеющий аналогов в мире электромобиль для людей с инвалидностью. Новинка получила название «Юнимобиль». На международной транспортной выставке «Инотранс-2018», которая проходила в Берлине с 18 по 21 сентября, впервые был представлен общественности высокоскоростной юнибус, один из основных транспортных модулей струнного транспорта Skyway. То есть и здесь была проделана огромная работа на опережение запланированного. Во время проведения ежегодного отчетного мероприятия «Экофеста-2018» публике была представлена новая разработка – прототип беспилотного летательного аппарата на базе вертолета К-26 – самый крупный дрон в мире, который сможет перевести 1,5 тонны груза на высоте в несколько километров. Также на Экофесте был показан «Юнивинт» – легкое подвесное монорельсовое транспортное средство малой вместимости и суперлегкая трасса, по которой он перемещается. Для путевой структуры в этот раз был использован колтюбинг, что позволило построить ее в рекордно короткие сроки. Струнный мост занял свое почетное место в экотехнопарке и привлек большое внимание инвесторов. Ничего из представленного изначально не планировалось, но было спроектировано и создано специалистами ЗАО «Струнные технологии». В завершающем этапе началось создание собственной финансовой платформы на основе блокчейн-технологий. Анонсирован выпуск токенов, инструменты экономической интеграции адресных проектов. А также полученные группой компаний доходы от предпроектной деятельности позволили организовать обратный выкуп части инвестиционных долей у первых инвесторов. Так проект выразил признательность людям, которые поддержали его в самом начале развития. Еще 12-й этап был знаменателен тем, что испытательно-демонстрационный центр технологии Skyway отмечен на страницах туристического путеводителя «100 лучших мест Беларуси». Экотехнопарк стал визитной карточкой города Мариинногор Каменской области. Анатолий Эдуардович Юницкий был награжден юбилейной медалью «100 лет вооруженным силам Республики Беларусь» за выдающийся вклад в патриотическое воспитание молодежи. Медаль вручил председатель Пуховической районной организации общественного объединения «Белорусский союз офицеров» Александр Дашкевич. Выставки в Объединенных Арабских Эмиратах и Вьетнаме также можно отметить как существенный факт, так как они повлекли за собой важные события. 13-й этап планирует продолжение работ с заказчиками и поставщиками оборудования, продолжение работ по созданию опытно-промышленной и производственной базы холдинга, продолжение работ по созданию научного, испытательного, технологического и эксплуатационного оборудования, необходимого для опытно-промышленной отработки, сертификации, строительства и эксплуатации транспортной системы Skyway, а также продолжение работ с заказчиками со всего мира по адресным проектам с целью заключения предварительных контрактов и получения предзаказов и авансовых платежей по этим заказам.
то, что все, что запланировано, будет выполнено, сомневаться не приходится. Остается только догадываться, что будет сделано сверхзапланировано, какие приятные сюрпризы ждут нас в следующем этапе. Напоминаем еще раз, что переход на новый этап развития состоится 12 декабря 2018 года в 23 часа 59 минут по московскому времени и будет сопровождаться снижением текущего дисконта. Важно понимать, что текущая фаза развития проекта и инициация новых направлений деятельности обуславливает рост инвестиционной привлекательности группы компаний SkyWay. Учитывая это обстоятельство и действуя в интересах инвесторов, руководством было принято решение о поэтапном снижении дисконта. В связи с этим 13-й этап будет разделен на несколько подэтапов, в рамках которых будет осуществлено постепенное снижение действующего дисконта. Таким образом, компания предоставляет инвесторам возможность более гибкого планирования собственной инвестиционной стратегии. План развития группы компаний SkyWay состоит из 15 этапов. Мы стремительно приближаемся к завершению. Это огромная радость для всех инвесторов и огромное разочарование для всех, кто упустил шанс участия в этом грандиозном проекте. Больше не осталось сомнений, быть струнному транспорту Юницкого или нет. Не осталось рисков. Хотя нет, остался только один. Не успеть приобрести доли компании. Надеемся, что вы не в зоне риска.